Dragi prijatelji, dobrodošli u još jednu epizodu Zločina iz senke. Večeras ćemo pričati o jednom momku koji je ostao upamćen u našoj javnosti po jednom spektakularnom bekstvu iz KPZ-a Niš. Način na koji je on pobegao iz tog zatvora niko nije uradio niti pre njega, a boga mi ni posle njega. Kada je pobegao iz zatvora, mnoge novine su pisale o njemu kao o momku koji je izveo spektakularno bekstvo, ali su mnoge novine i pisale da se on odlučio na to spektakularno bekstvo zato što je nevin ležao u zatvoru. Navodno je kontaktirao i neke novine kako bi objasnio razlog njegovog bekstva, ali nisam naišao na te podatke da je on zaista kontaktirao te novine, nego je to više bila priča njegovih roditelja, koji su tada za dosta tih novinskih kuća davali intervjue tvrdeći da je njihov sin nevino osuđen i da su mu sve to namestile neke moćne ekipe koje su opljačkale i ubile jednu ženu za koju se pričalo da je basnoslovno bogata žena. I sada da vidimo ko je zapravo bio taj Ivica Džiger. Zvaćemo ga po nadimku. Ivica Džiger je rođen 1979. godine u Vladičinom Hanu i živeo je u svom selu koje se zove Suva Morava. Nalazi se u blizini Vladičinog Hana. Njegova porodica je spadala u siromašnije porodice u tom selu. Bili su vredni ljudi, nekako su skućili kuću kako su znali i umeli. Nekako i nezgodno vreme je bilo u našoj zemlji, te 90. godine o kojima ćemo večeras pričati. Bile su poznate po siromaštvu, po tome da nije bilo posla i ovi ljudi možda su i radili nešto u Vladičinom Hanu u nekoj firmi dok su firme funkcionisale, a kasnije oni su se bavili više poljoprivredom i nadničarenjem, jer kao što znamo 90-ih je totalno pukla kompletna privreda i nije bilo posla. Ivica je završio osnovnu školu, a što se tiče srednje škole ja nemam podatak da je on uopšte bio u srednjoj školi i da ju je uopšte upisivao. Jer kako govore ljudi iz njegovog sela, oni ga znaju kao momka koji se bavio nadničarenjem. I radio je Ivica na građevini i dok je radio tu fizikaliju na građevini, posebno je bio vešt da ide preko onih fosni koje su bile postavljene kao neki vid mosta. To je najverovatnije i zato što je Ivica bio mlad. Kada je sve ovo radio, on je imao između 15 i 19 godina. Inače je bio sitne građe, veoma mršav, ali žilav. Ivica je pomagao svim ljudima u selu, pomagao i svojoj komšinici koja je bila vlasnica kafane Galeb. Za tu ženu se govorilo da je ona jako bogata, ona nije imala dece i Ivicu je doživljavala malte ne kao svog sina. Tako govore ljudi iz sela Suva Morava. I znala je da bude baš onako širokogruda kada je trebala da isplati neku Ivičinu uslugu. Inače, ona je važila onako za veoma poslovnu ženu i u Suvu Moravu se doselila sa svojim tada nevenčanim suprugom 1974. godine iz Gnjilana. Njen suprug je bio romske nacionalnosti i zvao se Izair, a kada su došli, oni su se svima predstavili kao Ljilja i Zare. Inače, pravo ime ove žene bilo je Mijoljka Vranić. Mijoljka je rođena 1942. godine. U Gnjilane je došla početkom 70. godina i radila je u čuvenoj kafani kod Babuja. Inače, Babuj je Rom koji je imao najbolju i najjaču kafanu u Gnjilanu. Inače, Mijoljka je došla kod Babuja u najlepšim godinama, imala je 29 godina, imala je iskustvo u kelnerisanju, bila je prava lepotica, kada krene među stolovima, svi su gledali u nju. Babujev sin, koji je oženjen, koji ima 5 dece, i on se zagledao u Ljilju. I ne samo što se zagledao, nego se izljubio.
I Zare je mic po mic nju šarmirao i na kraju su oni i počeli vezu. Ali s obzirom da je Zare oženjen, da ima 5 dece, ta veza je morala da bude tajna. Da li je Zaretova supruga otkrila neverstvo svog muža, to ne znam, ali 73. godine Ljilja i Zare odlučuju da idu za Nemačku, tajno. I to su i uradili. Odlaze za Nemačku i, kako se pričalo po Gnjilanu, ispraznili su Bogme i Babujovu tajnu kasu. Zbrisali su sa lovom, otišli za Nemačku i tamo su bili godinu dana. Da li su oni pokušali da otvore možda neku kafanu tamo u nekom gradu gdje su živeli naši gastarbajteri, to je sada neka druga priča, ne znam čime su se bavili godinu dana u Nemačkoj, ali posle godinu dana odlučili su da se vrate za Jugoslaviju. Ali ne u Gnjilane, dolaze u selo Suva Morava pored Vladičinog Hana. Tu su počeli da rade kod jednog čoveka koji je penzionisani policajac i otvorio je kafanu. Upravo baš u tom periodu. Da li je on znao od ranije Zareta ili ne, to je sada već neka druga priča, ali Zare dolazi kod njega. Počinje da radi u sklopu njegove kafane kao menadžer, a Ljilja je naravno radila kao konobarica. Gazdi koji je otvorio kafanu Galeb, njih dvoje su bili kao bogom dani. U smislu, eto, dobio sam ljude koji se razumeju u kafanske poslove. On baš i nešto nije bio vešt, pokušavao je sve moguće načine što mu je Zare predlagao u smislu ajde da radimo sada pečenje u furuni, ajde da radimo ispod sača, ajde da radimo sada vešalicu ovu te onu, ali nekako se gazda nije najbolje snalazio. I dao je oglas u novinama da prodaje kafanu. I zaista javio se jedan prebogati čovek iz Kumanova, došao je tu sa dosta novca i kupio je kafanu sa pomoćnim objektima i počeo je da radi na način kako je on to osmislio. Ali je zadržao Zareta i Ljilju da rade u kafani. Ljilja i Zare rade kod novog gazde, koji je bio zaista bogat čovek, ali je imao jedan veliki problem. Imao je porok koji se zvao kocka. I odjednom kafana Galeb postaje poznata po tome da se tu organizuju jake kockarske igre. I kako je sada došlo do toga da je ovaj čovek koji je bio nabeđeni kockar, zašto kažem nabeđeni? On je imao puno para, voleo je kocku, ali nije znao da kocka. Nikako nije mogao da ukapira da se kockarske igre nameštaju i da je on zapravo bio cava za šišanje. I zaista su ga svi živi šišali i desilo se da je počeo da kocka i sa Zaretom. Bar se tako priča po Suvoj Moravi. I jednog jutra gazda je izašao iz kafane, otišao je sa Zaretom do opštine kako bi prebacio vlasnički list na Zaretovo ime. Zato jer je izgubio sve što je imao za kockarskim stolom. Zare je odlučio da kafanu ne prepiše na sebe, nego na svoju suprugu Ljilju. Tako da je Mijoljka Vranić postala vlasnica kafane Galeb. Da li su oni zaista to na kartama dobili ili možda na neki drugi način, to su samo oni znali. Ali selo je govorilo da je bivši gazda iz Kumanova izgubio na pokeru svoju kafanu Galeb. Ljilja je postala gazdarica, sa svojim Zaretom vodi kafanu, to je funkcionisalo u početku jako lepo, a onda u jednom trenutku Zare je odlučio da ode za Nemačku. Odlazi za Nemačku ponovo, tamo je radio neko izvesno vreme i u nekom razračunavanju on je ubio nekog Turčina. I on je bio u zatvoru. Doduše, on je pobegao iz Nemačke,
otišao je na Kosovo, u Gnjilane, ali je tamo bio uhapšen. Međutim, s obzirom da naša država i u to vreme nije izručivala svoje građane drugim zemljama, suđeno je Zaretu za ovo ubistvo i on je osuđen na 9 godina zatvora po našem zakonu. To je javljeno nemačkim vlastima da je on uhapšen i robio je dole u Prištini. Da li je odrobijao kompletnu robiju ili ne, ja, koliko sam obavešten, nije. Izašao je posle 6 godina i naravno dolazi kod svoje supruge Ljiljane, koja je sve to vreme vodila kafanu. I Ljilja ga sada pita: Zare, ubio si Turčina, da li nećemo imati neki problem u smislu krvne osvete? I onda je Zare rekao da je njegov otac Babuj otišao za Tursku kod porodice tog momka koga je Zare ubio u Nemačkoj i da je porodici isplatio neki dug u novcu, tako da, kako je Zare rekao, ne dugujemo nikakvu krvninu i nemam nikakvih problema što se tiče toga, a i otac mi je oprostio ono što smo ga opljačkali kada smo išli za Nemačku. Znači, sve nam je oprošteno, možemo normalno da funkcionišemo i živimo. Međutim, Zare odlučuje da opet ode i isproba sreću u zapadnoj Evropi, ali ovog puta odlazi za Švajcarsku. Šta je tačno Zare radio tamo i čime se bavio, to je samo on znao. On sada početkom 80. godina dolazi otprilike na neke 2 nedelje kod svoje nevenčane supruge u Suvoj Moravi, da obiđe kafanu, da vidi kako ona funkcioniše i primetio je da je kafana slabo radila. Sve manje i manje je imala gostiju, zato što je naišla kriza, svi su govorili o pojavi nekog novog rata. Dešavala su se neka i politička previranja u tom periodu, te demonstracije ovde, te onde i svašta nešto. I ljudi su štedeli, plašili su se da ne ostanu bez novca i sve manje ljudi bilo koji su mogli da potroše neku veću količinu para u kafani. Dolazili su retki gosti i to, kako su tvrdili ljudi, oni koji su bili plitkog džepa. Tako da Ljilja nije mnogo pazarila, ali ono što je postalo primetno, to je da je Ljilja imala baš dosta novca. I svi su došli do zaključka da taj novac njoj donosi Zare iz Švajcarske. I govorili su da ova žena, Ljilja, kada izađe u grad ili kada je u kafani, da je ona okićena kao božićna jelka. Po pričama ljudi iz Suve Morave, ona je znala da nekada na sebi ima po 1,5 kg ili 2 nakita. To meni deluje preterano, ali tako pričaju ljudi. Imala je na svakom prstu prsten, doduše njen nevenčani suprug je bio Rom sa Kosova, oni vole zlato, možda je on insistirao da ona bude tako okićena zlatom. Zare se ponašao kao one gazde sa Kosova i insistirao je da se tako nosi i njegova žena. Nekada bi znala da i pozajmi mnogim ljudima novac kada nije tu Zare, dok je Zare u Švajcarskoj. Mnogi su govorili da kada banka ne može da da kredit, odu kod Ljilje, Ljilja njima da lovu kako bi oni vratili to posle nekoliko meseci ili kada imaju sa određenom kamatom. Što bi se sada u prevodu reklo, Ljilja je počela da se bavi i zelenašenjem. Sada moram da vam ispričam i priču koju pričaju ljudi iz ovog mesta, koja meni deluje veoma nestvarno, ali to govore njene komšije. Ljilja je imala svoju najbolju drugaricu, koja je bila devojka. Sa njom nije imala nikakve tajne i često je insistirala da ova devojka dođe kod nje i da prespava u kafani, jer, kako kaže, plaši se da je ne izmaltretiraju tamo neki ljudi i tako nešto. A u međuvremenu, dok je Zare odsutan, dolaze i njegovi sinovi iz Gnjilana i počinju da se ponašaju kao svoji na svome u kafani Galeb.
I Ljilja je i od njih malo zazirala i uvek je insistirala da ta njena drugarica bude tu, da spava kod nje kada su ovi momci prisutni u objektu. Oni bi dolazili, nekada ostajali po nedelju dve. Jedan od njih je radio i kao izbacivač. Ne znam šta će izbacivač u seoskoj kafani, ali radio je kao izbacivač u toj kafani i ljudi iz tog mesta, iz Suve Morave, prozvali su ga Tepač, što u prevodu znači batinaš. Znači, jedan od Zaretovih sinova dobija nadimak Tepač, a ovaj drugi je radio kao menadžer. Ljilja sa njim doduše nikada nije imala problem, ali se nekako plašila od njih, izazirala je. I jednom kada je Zare dolazio, ona je ovoj svojoj prijateljici, po priči te prijateljice koju je kasnije izjavila i pred sudom, Ljilja je njoj donela, zamislite, teglu koja ima zapreminu 3 litra. I tegla je bila napunjena kao kornišonima urolovanim novcem. I po nekoj priči, Ljilja je u toj tegli imala par stotina hiljada švajcaraca, što je meni apsolutno nenormalno. I donela je Ljilja metalnu kutiju sa nakitom kod ove svoje prijateljice i ona je baš onako to i pred sudom rekla da je Ljilja imala par kilograma zlata u toj kutiji. Po meni je stvarno nenormalna priča da odnesete toliki novac i nakit u komšiluk, da biste to sakrili od svog supruga. A jednom u toku leta, kada je Ljilja bila u dvorištu, nešto se sunčala, naišla je njena prijateljica i videla je da Ljilja ima puno ožiljaka na leđima. I kada je pitala, je li Ljilja, od čega su ti ožiljci, ona je rekla, ma daj pusti, ne znaš ti mog Zareta, on je jako opasan, tome je on još ranije, pre dosta godina, isekao nožem posle jedne svađe. I ova je rekla, ne mogu da verujem. I ti sve to trpiš. Pa kaže, šta ću, eto, navikla sam na njega, na kraju krajeva, ljubav je ljubav. Ako je sve to mogla da trpi, ne znam zašto je sada odlučila da odjednom krije kod svoje prijateljice toliku količinu novca. Nije mi jasno. Ako neko u poverenju ostavi vama toliki novac i vi to sutra vratite, kako ona kaže, bilo me je strah od tih para i da ih gledam, a kamoli da ih brojim, to mi nije ni padalo na pamet. Kako ona sutra po selu ide i priča, Ljilja mi je ostavila punu teglu novca. Sada ta priča od usta do usta raste kao kvasac. I ako je bilo tu 10 ili 20 hiljada švajcaraca, to je odjednom naraslo na 200-300 hiljada švajcaraca. I ona mala teglica od pola litre postala je tegla koja ima zapreminu 3 litra. I to su te seoske priče od usta do usta. Celo selo je znalo da je Ljilja enormno bogata. A čim je znalo celo selo, znači da je ona i moguća meta nekim eventualnim pljačkašima. Dolaze ratne 90. godine. Ljilja i dalje funkcioniše, njen suprug je i dalje na relaciji Švajcarska-Jugoslavija, dolazi po potrebi, pretpostavljam da donosi i novac, ljudi nemaju love, pozajmljuju pare od Ljilje, znači Ljilja se sada već javno bavi zelenašenjem i normalno da je to neko registrovao i da je ona nekim ekipama koje se bave pljačkama, recimo gastarbajterskih kuća, da je sigurno postala meta. Ne znam kako je Ljilja živela tako neoprezno u tom periodu, jer po izjavi same policije iz Vladičinog Hana, nekoliko kuća u Ljiljinoj blizini, a koje su bile gastarbajterske, bilo je opljačkano. I kako sada govore ljudi iz Suve Morave, ekipa koja je pljačkala te kuće bila je jedna te ista i bila je dobro poznata policiji. Ali da je policija iz određenih razloga nije dirala ili nije smela da dira. Tako su govorili ljudi. Ja prosto ne mogu da verujem da je bilo takvih ekipa i da se policija u tom periodu nekoga plašila. 12.10.1998. godine Ljilja je viđena u selu
Išla je i do prodavnice. Da li je kafana radila tog dana ili ne, ja zaista i ne znam. Po pričama mnogih meštana, kafana je ponekada radila samo povremeno zato što nije imalo za koga da radi. Taj 12. je prošao normalno, ništa neobično se nije dešavalo. Čak su neki ljudi govorili da su vidjeli i Ivicu tog dana da je nešto iz prodavnice donosio Ljilji. Ona je sa tim dečkom bila u veoma dobrim odnosima, kako je govorila, doživljavala je Ivicu kao svog sina. Čašćavala ga je onako novcem koji je nekada za njega značio malte ne pravo bogatstvo. Šta se tačno dešavalo tog 12. oktobra, da li je ona spremala neku veću količinu pića za kafanu ili svašta nešto, to je samo ona znala. Ne postoje neki podaci da je nekome u tom trenutku dugovala neki novac. Govori se da je tog dana viđen u selu i jedan od sinova njenog nevenčanog supruga. Da li je to tačno ili ne, to je sada već neka druga priča i navodno on je došao kod prvog vlasnika objekta, to je onaj penzionisani policajac, da je tu popio piće, da je govorio kako treba da ode kod svoje maćehe. Govorio je navodno da Ljilja nije u redu jer je u policiji prijavila Zareta, njegovog oca, kako je maltretirao Ljilju prilikom jednog dolaska i policija iz Vladičinog Hana je oduzela Zaretu pištolj. Međutim, pošto navodno Zare ima mnogo neke jake veze i po pričama nekih ljudi iz tog sela, oni su dočekivali Zareta kao neku bogatu tetku iz Pariza. Zato što on dođe i onako donosi puno poklona svim policajcima iz Vladičinog Hana. Ja prosto ne verujem da je ova priča tačna, jer nema nikakvih dokaza za to. Zašto su one pričane i kad su nastale, vidjet ćemo kasnije. Bitno je da je tog 12. oktobra dan prošao normalno u ovom selu, došla je i noć, ali u ranim jutarnjim časovima sve meštane ovog sela probudile su vatrogasne sirene. Zato što je u kafani Galeb izbio požar. Došli su vatrogasci po pozivu, brzo su lokalizovali požar, kako su rekli bio je to mali požar, nije zahvatio celu kafanu, brzo su ugasili vatru, ušli su unutra i u spavaćoj sobi pronašli su beživotno telo Mioljke Vranić. Ona je pronađena u lokvi krvi, bila je u spavačici i imala je 2 uboda u predelu grudi. Požar nije oštetio njeno telo, došla je naravno odmah i policija koja je odradila tu uviđaj, telo je poslato na obdukciju u sudskoj medicini i utvrđeno je da je ova žena izbodena nožem u predelu srca, jedan ubod, a drugi je bio u predelu njenog levog ramena. I policija je došla do zaključka da je u pitanju ubistvo iz koristoljublja. 3 dana su policajci vršili istragu ko bi mogao da bude potencijalni ubica ove divne žene. Došao je i njen suprug odmah iz Švajcarske, Zare. Došli su i njegovi sinovi iz Gnjilana. Zare je patio za svojom voljenom Ljiljom. Vidjeli su ga svi kako plače. Rekao je, ljubav moga života je otišla na onaj svet. Ja ne znam tačno gdje je Ljilja sahranjena. Da li ju je sestra sahranila u Kovinu, pošto ima rođenu sestru u Kovinu, možda je tamo. Ne verujem da je Ljilja sahranjena u Gnjilanu, jer zašto bi bila dole sahranjena? Ona tamo nema nikoga. Tako da nisam siguran gdje je. Policija je radila svoj posao kako bi pronašla njenog ubicu, a oko svega je nastao veliki problem. Pre svega, ljudi iz sela su počeli da pričaju da je Ljilja ubijena zbog velike love. Druga verzija bila je ta da je Ljilja nekome pozajmila veliki novac, pa ju je taj neko ubio
da ne bi vratio dug. Treća verzija je bila da je Ljiljana stradala zato što je u nekog imala previše poverenja. I na kraju će se ispostaviti da je to upravo bio razlog. Ljilja je imala previše poverenja upravo u Ivicu Džigera. Po pričama onih koji su poznavali Ivicu Džigera, Ivica je znao sve šta se nalazi kod Ljilje u kući. Navodno je čak znao gde se nalazi i tegla sa novcem i gde se nalazi ona čuvena metalna kutija sa 2 kilograma zlatnog nakita. Posle 3 dana istrage, 16. oktobra, policija je došla u kuću Ivice Džigera, izvršila je pretres, pronašla je neke stvari koje su pripadale pokojnoj Ljilji. To su bile neke bezvredne stvari, kako je policija procenila u tadašnjim dinarima 7.500 dinara, odnosno 175 nemačkih maraka. Takođe su u kući Ivice Džigera policajci pronašli jednu torbu koja je maltene bezvredna, u kojoj su bile neke stvari koje je nekada koristila Ljilja. Da li je ona nekada to Ivici dala ili je to bila odložila pa je Ivica to ukrao, to je sada već diskutabilna stvar, jer ne znam zašto bi recimo stari telefon koji više ne radi bio ukraden. Takođe tu su bile neke hemijske, neki privesci koji su skoro maltene i bezvredni. Pošto je on bio glavno osumnjičeni, lišen je slobode, sproveden je u istražnom zatvoru u Vranju, tamo mu je određeno policijsko zadržavanje od 72 sata. Kasnije je pred istražnim sudijom dao i izjavu da je iz novčanika pokojne Ljilje ukrao 250 dinara. Sve ukupno što je pronađeno kod Ivice Džigera, a navodno je pripadalo pokojnoj Ljilji, nije više vredelo od 175 maraka, kako je procenila policija. Tada u tom periodu odnos marka-dinar bilo je 3,3 dinara za 1 marku. Glavni osumnjičeni priznaje policiji da je uradio to krivično delo kako bi ukrao novac, izvršio je premetačinu, najverovatnije sa namerom da pronađe onu kutiju sa nakitom i onu teglu sa novcem za koju je čuo da postoji, jer to ukazuje da on nije znao gde zapravo Ljilja drži te stvari. Bez obzira što mnogi tvrde da je on sve znao i da nije imao potrebe da radi premetačinu. Osim ako nije uradio premetačinu, kako bi to izgledalo da je neko drugi uradio to krivično delo, jer on će sutra reći pa zašto bi ja radio premetačinu kada znam gde tačno šta stoji kod Ljilje. Isto je rekao kasnije, kada je promenio iskaz. Zašto bi ja ubio Ljilju i da budem kod kuće? Međutim, njegovo prvo priznanje pred sudom, da je on to izvršio iz koristoljublja, bilo je ono što ga je najviše optuživalo. Njemu je suđeno na Višem sudu u Vranju. 3 meseca nakon ovoga, Ivica Džiger je osuđen na 15 godina zatvora, što je tada u tom periodu bila najveća vremenska kazna za lica koja su mlađa od 21 godine. Posle izrečene kazne, Ivica je upućen u KPZ Niš na izdržavanje zatvorske kazne. Tamo je naravno bio na bloku koji je predviđen za ubice. Od samog početka Ivica je imao problem ne sa čuvarima, kako kasnije govore njegovi advokati i roditelji, on je pre svega imao najveći problem sa zatvorenicima. Jer kako uprava ovog zatvora kaže, Ivica se bavio obijanjem kaseta od zatvorenika i krao je njihove lične stvari. I to u zatvoru zna da se kazni veoma surovo. Nekoliko puta su ga zatvorenici premlatili. Bio je prosto unakažen jednom od batina. Bio je incidentan i on se tukao. Ivica je zbog nepoštovanja kućnog reda zatvora u Nišu nekoliko puta dobijao samicu.
Jednom je bio čak 30 dana zbog tuče. Više puta po 10 dana zbog tih krađa. Dok je boravio u niškom zatvoru, njegovi roditelji su angažovali posebne advokate koji su se borili za ljudska prava određenih zatvorenika. Čak su njegovi roditelji pokrenuli i parnicu na jednom međunarodnom sudu, tačnije u Strazburu, tvrdeći da je njihov sin izložen strašnoj torturi u niškom zatvoru, i pokrenuli su preko jedne nevladine organizacije iz Leskovca parnicu na međunarodnom sudu kako bi dokazali nevinost svoga sina. Oni su tvrdili da on nije imao razloga da uradi ovo krivično delo, da je to njemu namestila neka moćna kriminalna organizacija. Spominje se da je u toj priči učestvovao navodno i neki saobraćajni policajac, te navodno i Zaretovi sinovi da su učestvovali u toj priči, jer kako sam Ivičin otac kaže, jedan od Zaretovih sinova se pojavio sa onim čuvenim Ljiljinim medaljonom koji je nestao to veče kada je ubijena. I kaže Ivičin otac, taj medaljon govori ko stoji iza tog ubistva. Faktički, on je na taj način optužio Zaretove sinove. Međutim, za tako nešto nije postojala prava argumentacija i ovi ljudi nisu uopšte niti privođeni, niti saslušavani. Prosto ne mogu ni ja da poverujem da neko ubije svoju maćehu, da opljačka njen nakit i da se posle sa njenim glavnim komadom nakita pojavi u njenom selu gde je živela. U međuvremenu, njihov otac Zare počinje da ima i sudski postupak sa Ljiljinom sestrom koja je došla iz Kovina, zato što je Ljiljina sestra smatrala da ta kuća gde je živela njena sestra je pripadala samo njenoj sestri, da njen suprug nema pravo ni na šta tu jer nisu bili venčani. Pošto se brojilo od kafane i od kuće vodilo na Zareta, Zare se pozivao na to da je polovina kuće njegova jer su oni bili u vanbračnoj zajednici, što po meni i jeste tako. Gde su nestale skupocene stvari iz Ljiljine kuće, gde je nestala ta kutija sa zlatom od 2 kilograma, nemam pojma i to niko nije spominjao. Čak ta tegla i taj nakit nisu bili predmet ni prilikom Ivičinog suđenja. I pitanje je da li je to zaista uopšte postojalo. Ili se samo pretpostavljalo da je ova žena imala tu famoznu teglu i tu kutiju punu nakita. Gde je nestao njen lični nakit sa ruku, sa ušiju i oko vrata što je nosila, to je znao njen suprug Zare, ako je on uzeo. Možda je on uzeo njen nakit pa je recimo poklonio lanac sa medaljonom svome sinu. A na kraju krajeva oni su bili u zajednici, možda mu je ona tražila da on to negde sakrije. Pa je on znao gde se nalazi i ženin nakit, a i novac ako je uopšte bio u kući. I dok sada selo priča da li je Ljilja imala taj nakit u toj količini, Ivica robija svoju robiju od 15 godina u KPZ-u Niš. Kao što sam rekao, vrlo problematično. Prolaze godine, dolazi i 2002. godina. U januaru 2002. godine njegovi roditelji su već dobili da će imati parnicu pred Međunarodnim sudom u Strazburu preko svoje advokatske kancelarije iz Leskovca i očekuju sada da oslobode sina i da dokažu njegovu nevinost. Međutim, sin nema vremena da to sačeka, on je odlučio da pobegne iz zatvora i da sa slobode dokazuje da je nevin. I to je i uradio na jedan veoma spektakularan način. Najpre je progutao kašiku. Da, dobro ste čuli. Ivica guta kašiku. Zbog toga je završio u zatvorskoj bolnici. U zatvorskoj bolnici njemu hirurzi vade iz grla tu kašiku,
nije je do kraja progutao, nekako se zaplela. Spasavaju ga i određuju da on provede 10 dana u bolnici, na bolničkom lečenju. Međutim, odmah sutra dan, uveče, Ivica otvara prozor svoje zatvorske sobe i rešetke su odvojene nekih 30 centimetara od zida. To je tako u bolnici. Nije u ćelijama, ali u bolnici jeste. I Ivica, pošto je takve konstrukcije, ima 56 kg, mršav je, pre toga se nasapunjao nekim sapunom, samo je skliznuo između rešetke i zida. Uhvatio se za rešetku, a onda se pustio i pao sa nekih 2,5 metara visine. Kada je pao dole, u krug bolnice, izlazi kroz kapiju koja uveče posle 12 sati se ne zaključava kako bi stražari mogli da obilaze sve paviljone. Ivica odlazi do kapije, otvara je i ulazi u radni paviljon. Dolazi do pekare, penje se na krov pekare, a onda sa krova pekare se prebacuje u radni paviljon koji se bavi preradom drveta. U tom paviljonu pronalazi jednu dasku, odnosno fosnu od 10 metara. Dolazi do zida za koga je znao da odmah posle njega je ulica i faktički sloboda. Stavlja onu fosnu od 10 metara, uspravlja je u zid koji je visok 6 metara, a onda uzima zalet i istrčava do vrha zida i preskače zid od 6 metara i skače iza zida. Prosto jedna cirkuzantska predstava bekstva. Ako se setimo kako je on imao iskustva guranja kolica po fosnama, bio je znači vešt i odmah mu je palo na pamet da može da iskoristi fosnu za bekstvo. I ovo je sve smišljeno uradio. Znači nije uskočio tamo sa krova pekare u neki drugi paviljon, nego tačno u paviljon za preradu drveta. I kada se sada našao vani na slobodi, morao je da protrči teren koji je od sitno iskopane zemlje kako bi se tačno video svaki trag. On je trčao po tom terenu i dok je prolazio zadnju zatvorsku zonu koju treba da napusti, naravno osvetlio ga je jedan od reflektora. I tu ga je primetio jedan čuvar sa zida dok je šetao oko zatvora, uzeo je automatsku pušku, ispalio je nekoliko hitaca u vazduh, a posle toga je navodno gađao i Ivicu, jer kako je kasnije pričao Ivica, odnosno Ivičin otac, nekoliko metaka mu je prošlo pored same glave. Kako sad to ljudi znaju da je Ivica to rekao? A znali su zato što je navodno Ivica pobegao iz zatvora kako bi kontaktirao neke novinske kuće da bi im objasnio da je on nevin i da nije ubio Ljilju Vranić. Međutim, on je prosto nestao. Nikome se nije javljao. U početku su njegovi roditelji govorili da je njemu namešteno i bekstvo. Da ti koji su ga smestili na robiju, oni su namestili i njegovo bekstvo kako bi ga likvidirali. Onda njegov otac kaže, eto, saznao sam da su stražari i pucali na mog Ivicu, a on je nevin. I moj advokat tvrdi da je Ivica nevin, jer zašto bi moj Ivica uradio pljačku kuće jedne žene koja ga je volela i planirala je da joj on bude posinak, odnosno da ga usvoji. I kako kaže Ivičin otac, zašto bi moj sin radio premetačinu posle ubistva u cilju traženja te famozne kutije sa nakitom i tegle sa novcem, kada je on dobro znao gde sve i šta drži u kući pokojna Ljilja. Da li je sada Ivica znao gde ona sve drži i gde drži ovaj novac, to stvarno ne znam. Bitno je da su roditelji bili šokirani i ovim bekstvom. Pisala je štampa o spektakularnom bekstvu, zvali su ga i Spider-Man, svašta su govorili za Ivicu,
Na kraju krajeva to jeste tako, na ovaj način ni do tada, a ni posle toga, niko nije pobegao iz niškog zatvora. Ja ne znam ko je sve tražio Ivicu, pretpostavljam da su ga prvenstveno tražili tamo u njegovom mestu, kuća, familija, neki prijatelji. Pošto Ivica nije služio vojni rok, nisu mogli da ga traže kod druga iz vojske. On je bio u zatvoru, logično je da policija proveri operativno u zatvoru sa kim je Ivica bio najbolji drug i da ga onda traže kod tog čoveka, ako je izašao pre Ivice iz zatvora. Da je tako radila policija, saznali bi da je Ivičin najbolji drug bio jedan Novica iz Braničevskog okruga i da je sigurno kod njega. Novica iz Braničevskog okruga bio je u zatvoru zato što je ubio svog očuha. Izdržavao je kaznu zatvora od 15 godina. Inače, u zatvoru je bio poznat kao posebno nasilan čovek, koji je ostale kažnjenike napadao noževima i reketirao ih je. Međutim, nisu ga tražili kod Novice iz Braničevskog okruga, a na kraju krajeva Novica je posle izdržane kazne od 15 godina otišao iz svog mesta i počeo je da radi u velikom gradu, to jest u Beogradu, kao neko obezbeđenje. Sada, možete da zamislite ludilo. Budete 15 godina u zatvoru zbog ubistva i počnete da radite kao obezbeđenje neke firme. Recimo, čuvate kuću neke poznate estradne zvezde. Prosto ne mogu da verujem šta se sve dešavalo i šta se sve dešava u tim agencijama za obezbeđenje. Da li neko radi provere u smislu policijskih provera, da li ti ljudi smeju da rade taj posao koji rade, jer zamislite ludilo da je taj isti Novica počeo da radi u nekoj firmi za transport novca, što možda i jeste radio. Po svemu sudeći, Novica je dobro radio posao obezbeđenja, nije uradio ni jedno novo krivično delo, bar da je policija znala da ga je uradio. Živeo je u Beogradu, bio je podstanar i radio je svoj posao. Ono što niko nije znao, to je da je Novica imao i cimera. I to ni manje ni više, nego upravo zatvorskog cimera. Momka sa kojim je u jednom periodu delio zatvorsku ćeliju. Nikoga nije interesovalo ko je njegov cimer, odakle je i čime se bavi. I prošlo je mnogo godina. Svi su faktički i zaboravili Ivicu Džigera i njegovo spektakularno bekstvo iz niškog zatvora. Svi su ga zaboravili sem njegovih roditelja. Da li se on ponekada javljao roditeljima ili ne, ja prosto sumnjam. Verujem da je on smatrao da je zaboravljen od svih. Da je Ivica zapravo to i želeo, jer je imao još 9,5 godina zatvora zbog krivičnog dela koje je uradio, odnosno zbog ubistva Ljiljane. Prošlo je puno godina, svi su zaboravili i da je Ljilja ubijena, kao da se to nikada nije ni desilo. Novica je voleo da se i provodi sa lakim ženama. Imao je i neku svoju omiljenu devojku kod koje je često išao i ona mu je odgovarala zato što je robusna, kršna je, onako muškobanjasta. Najverovatnije da Noca nije ni znao da je ta devojka zaista u jednom periodu svog života bila muškarac. 18. januara 2009. godine Beograđani su bili zaprepašćeni vešću iz Crne hronike kada je objavljeno da je pronađeno beživotno telo jedne transrodne osobe, devojke koja se zvala Minja Kočiš i koja je stara 39 godina. Telo je pronašao prijatelj vlasnika stana koji je došao da pokupi kiriju. Kako je rekao, vrata su bila zaključana, danima niko nije viđao Minju i posumnjao je da je devojka otišla iz stana kako ne bi platila kiriju i ovaj čovek je obio vrata koja su bila zaključana, ušao je i čim je ušao, odmah je u dnevnom boravku primetio beživotno telo mrtve Minje koja je ležala na stomaku. Odmah se
uplašio, pozvao je policiju i policija je došla, uradila je uviđaj i ustanovili su da je nesrećna devojka ubijena 10 dana pre toga, znači 8. januara. Obdukcijom je utvrđeno da je ova nesrećna devojka ubijena na taj način što je ubodena 2 puta u predelu srca, a nož je bio ostavljen u sudoperi ovog stana. Pošto vrata stana nisu bila obijena, policija je pretpostavljala da je Minja poznavala ubicu i da ga je ona pustila u stan. Kasnijom operativnom istragom policije išlo se na to da se sazna sa kim je sve Minja bila u kontaktu u tom periodu kada se pretpostavljalo da se desilo ubistvo. I onda su došli do saznanja ko je zapravo Minja Kočiš. Minja Kočiš se rodila kao Mihalj Kočiš u Kikindi. Tamo je živela do svoje 27. 8. godine, kada je odlučila da se preseli za Beograd i da promeni pol. Dolaskom u Beograd ona je promenila pol, počela je da se bavi prostitucijom i imala je nadimak Suzi. Inače, ordinirala je kod Ekonomskog fakulteta u takozvanom Picinom parku. I kad god bi bio rođendan ovoj curi, njeni prijatelji bi joj poručili pesmu Suzo moja Suzana, zato što je to bila njena omiljena pesma i njeno umetničko konspirativno ime. Po rečima stanara zgrade, Minja je u tom stanu živela od septembra 2008. godine i svi su je gotivili iz komšiluka. Nisu ni znali da je bila muškarac. Kako su govorili, ona nije imala dečka. Nisu je viđali da je dolazila ni sa kim. Kako kažu, nekada bi dolazilo njeno društvo, napravili bi i neku žurku, ali su uvek bili fini. Nikada nisu pravili nikakve probleme i nisu bili incidentni. I Minja je po govoru svojih komšija bila veoma doterana i lepo se nosila. Imala je manire kao Marilyn Monroe. Jedino što je odavalo da je nekada bila muškarac, to je što je znala da uradi sve sama. Znala je da pozajmi nekada neku bušilicu kada bi trebala nešto da radi i to bi odradila kao pravi majstor. Ili ako treba da se odradi neka stolarija, to isto radila sama. Takođe, ako treba da se zameni u komšiluku neki grejač, recimo za bojler, Minja dođe i odradi zamenu grejača. Onako u kratkoj suknjici i u mrežastim čarapama. Minja je bila pravi onaj majstor iz filmova. Priča iz majstorske radionice, kada treba nešto da se odradi. Ali kada treba da se skocka i da krene na posao, bila je kao seks bomba. To je bila Minja. Lutka sa naslovne strane. I ko je mogao da ubije ovu nesrećnu devojku? Njen makro možda. Naravno, policija je ubrzo saznala ko je i njen makro. Makro nije sigurno. Makro je brinuo o njoj. Takođe, iskusni operativci Odeljenja za ubistva odradili su proveru sa kim je to Minja sve kontaktirala, jer su došli do zaključka, s obzirom na posao kojim se bavila, da je taj neko došao zbog seksualne usluge. Pitali su njene prijateljice noći, pitali su makroje iz Picinog parka, kako je zapravo Minja radila posao i koja je njena klijentela. I onda su sada oni objasnili. Telefonom se pozove, nekada se zakaže priča da dođe klijenti u njen stan, nekada bi lovila one mučenike koji se kreću tamo oko Picinog parka i uz Kameničku ulicu, ali u zadnje vreme sve počinje da se radi uglavnom na poziv. Dobili su policajci i broj njenog telefona, proverili su i listing njenog mobilnog telefona i proverili su koji su poslednji bili pozivi na njenom telefonu. Zato što njena 2 telefona nisu pronađena u stanu, što ukazuje da je ubica poneo njene telefone. Međutim, lokatorom nisu utvrdili da se isti upotrebljavaju, znači da su bačeni. I šta su sada uradili? Pozvali su i zadnji broj koji je zvao Minjin telefon. I kada je policija pozvala broj koji je zadnji kontaktirao Minju, javio se Novica. Policija je izvršila upad u njihov stan i tamo je pronašla
i nepoznatu mlađu mušku osobu, staru 30 godina. Novicu i tu osobu privode u gradski SUP, tamo se uzima izjava i jednom i drugom, pitaju u kakvim su vezama bili sa pokojnom Minjom. Novica kaže da ju je znao samo onako iz viđenja i da su par puta imali seksualni odnos, da ne zna šta se dešava sa njom i da ne zna gde je trenutno. Na pitanje ko je mladić koji je sa njim, da li je to zaista njegova lična karta, jer odmah je policija utvrdila da se radi o falsifikovanoj ličnoj karti. Odmah su uzeli njihove papilarne linije, odnosno otisak papilarnih linija kako bi proverili u kartoteci o kojim se osobama radi. Novicu su znači odmah identifikovali 1/1, ali im je bio interesantan Ivica. I posle uzimanja otisaka prstiju, Ivica je rekao zapravo ko je, da je on osoba koja se traži skoro 7 godina zbog bekstva iz niškog zatvora, u kome je bio zbog izdržavanja zatvorske kazne zbog ubistva. Policija je bila zadovoljna što je pronašla begunca iz zatvora, a bili su ubeđeni da imaju i ubicu sada već pokojne Minje Kočiš. Na pitanje šta je tražio u stanu Minje Kočiš, Ivica, sada već onako uplašen, rekao je da je tamo otišao po nagovoru svog prijatelja Novice, koji je bio ljubavnik pokojne Minje i koji mu je otipovao da Minja ima par hiljada eura u novčaniku. I kako kaže Ivica, Novica mi je rekao da odem tamo kod nje u stan, da joj opalim par šamara i da kažem daj lovu i ona će bez problema dati. I ja sam očekivao da se radi o nekoj manjoj ženskoj osobi, jer kako mi je Novica rekao, ona je krhka, nežna. Kada sam otišao tamo, ja sam se prepao kada se na vratima pojavila Minja, jer je bila krupnija i snažnija od mene. Znao sam da treba da se sretnem sa transrodnom osobom, ali očekivao sam mnogo manju osobu. Kada sam video kako izgleda Minja, mislio sam u jednom trenutku da se okrenem i da bežim. To je Ivičina izjava. Ali sam i onda mahinalno i sve snage pesnicom udario po licu. Ona je pala, ali je ustala i počeli smo da se rvemo, jer je skočila preko mene i oborila me je na pod. U tom trenutku ja sam se setio da imam kod sebe nož koji sam poneo sa sobom i 2 puta sam je ubao u predelu grudi. I zaista, Minja je bila ubodena 2 puta tačno u srce, kao i pokojna Mijoljka. Posle toga Ivica ustao je, otišao je do sudopere, oprao je ruke i tamo u sudoperi je ostavio nož. A onda je uzeo Minjine telefone, ugasio ih je i poneo ih je sa sobom sa uverenjem da policija neće moći uraditi onda listing poziva koje je sve kontaktirao Minju. Eto koliko je on znao o mobilnoj telefoniji, zapravo nije znao ništa. On odlazi sa tim telefonima, negdje ih baca usput, tamo u neki kontejner gdje je bacio i Minjin novčanik, a iz novčanika je pre toga izvadio 2000 dinara i 10 eura. To je zapravo bio novac koji je pokojna Minja tog dana zaradila najverovatnije tamo na štajgi. On je bio ubeđen da je uradio savršen zločin. Naravno, bio je razočaran jer je očekivao 3000 eura u novčaniku, onako kako mu je Novica rekao. Po povratku u stan kod Novice, oni su od onih para kupili cigarete, kupili su flašu vinjaka, pričali su i govorili su koju kombinaciju treba da odrade kako bi skupili novac da odu sada iz zemlje. Planirali su da idu za Italiju. Međutim, posle 10 dana u tom istom stanu oni su lišeni slobode. Novica pre toga, znači dok se vraćao s posla, jer je razgovarao sa inspektorom policije, uhapsili su prvo Novicu,
a onda u stanu je uhapšen i Ivica. Suđenje je trajalo 4,5 godine. 2014. godine izrečena je presuda i Novici, a i Ivici Džigeru. Novica za tipovanje pokojne Minje Kočiš osuđen je na 8 godina zatvora. A što se tiče Ivice Džigera, on je osuđen na 35 godina zatvora za ubistvo Minje Kočiš. Takođe, sud je spojio i kazne zatvora, jer je Ivica imao još 9,5 godina zatvora zbog prethodnog ubistva Darobija. Tako da je osuđen na jedinstvenu vremensku kaznu od 40 godina zatvora. To je maksimum što može da se izrekne po našem zakonu u tom trenutku. Tako da je Ivica Džiger sada na izdržavanju 40-godišnje kazne zatvora, koja počinje od trenutka hapšenja 2009. godine. I on po tome treba da robija do 2049. godine. I sada kada sve ovo saberemo i oduzmemo, dođemo do zaključka da je matematika prosta. Onaj koji je ubio ženu 98. godine, istu priču je ponovio 11 godina kasnije kada je ubio Minju Kočiš. I to na potpuno isti način, ubodima nožem u srce. I da ironija bude veća, obe žrtve su ubijene za sitan novac. Zapravo za nikakav novac. Jer Minja Kočiš je sav svoj novac koji je zaradila prostituisanjem držala u banci. A verujem da je tako isto radila i Mijoljka Vranić. Jer ona kada je ubijena 2002. godine, već se vratilo poverenje u banke, pojavile su se i strane banke, koje su još uvek prisutne na našem terenu, i mnogi su ljudi novac iz slamarice sa olakšanjem prebacili u sefove banaka. I najverovatnije da je u nekom od tih sefova i ona famozna kutija sa nakitom. Što se tiče one tegle, sigurno je taj novac ispeglan iz te tegle i lepo je predat takođe na račun neke inostrane banke. Tako da i u jednom i u drugom slučaju ubica se prevario. Mislio je da poznaje svoje žrtve, ali nije ih poznavao. Jer da je znao Minju Kočiš, znao bi da ona svoj novac štedi u banci. Kako su kasnije i rekli njeni prijatelji, ona je planirala da kupi svoj stan. Što se tiče ove dve ženske osobe o kojima smo pričali, napravile su i jedna i druga veliku grešku, što su imale poverenja u neke ljude kojima su stavile do znanja da imaju dosta para, a to nisu smele da rade, jer su to bili loši ljudi. I u jednom i u drugom slučaju. I zato, kada imate bilo koju količinu novca, ne mora to niko da zna. Nikada nemojte da plaćate račun, recimo da li u nekom restoranu ili u nekoj prodavnici ili bilo šta da radite i da pokazujete da imate neku veću količinu novca kod sebe. Ovo su danas opasna vremena. Sada postoje, nažalost, i osobe koje su ovisne o raznoraznim supstancama koje su spremne da ubiju čoveka za 100 eura. Jer one su rešile neki svoj problem za naredna 2-3 dana tim parama. I vaš život za njih ne vredi ni 20 eura. Zato budite krajnje oprezni kada plaćate nešto, kada pokazujete novac. Došlo je vreme kada se sve plaća mobilnim telefonima, kada se plaća elektronskim karticama. Imajte samo neku siću u svojim novčanicima i u stanu. I kada vam neko traži novac na zajam, recite da ga nemate, jer novac što imate nešto malo para za crne dane, čuvate u bankama. I to je jedina opcija. Na kraju krajeva shvatite da nikome danas ne činite nikakvu uslugu ako mu pozajmljujete novac.
Jer kada pare i trebaju nekom čoveku za bilo šta, vodite računa kome pozajmljujete, čak i da vam je rođak. Jer ako taj ne zna šta će uraditi sa tim parama, nemojte mu ih ni davati. Jer samo mu pravite magareću uslugu. I pored toga što će vama dugovati novac koji ne može da vam vrati, gubite osobu za koju ste smatrali da vam je draga na ovaj ili onaj način. Najbolje i najpametnije mu je reći nemam para. Jer 100 puta sam rekao, novac koji prelazi prosječan ručak u gradu, kada se pozajmi, je izgubljeni novac i ne samo što je izgubljeni, nego ste tim parama kupili i svog neprijatelja. Znači ono što možete da pozajmite, to je upravo suma koju možete i da oprostite. A to je otprilike 20 eura. Toliko košta jedan normalan ručak u gradu, u nekoj onako osrednjoj kafani i da mu platite i piće uz to i to je ta priča. I zaboravite da ste ikada i pozajmili tih 20 eura. Sve preko toga je luda priča sa vaše strane. Nikada od nikog ne tražite nikakav veliki novac, još manje nemojte ga nikome davati. A ako želite da pomognete nekom svojim novcem, onda uplatite taj novac preko recimo onih SMS poruka ili preko nekog računa nekom detetu kome je taj novac potreban za lečenje ili u neke slične humanitarne svrhe. Večeras smo pričali o Ivici Džigeru i ja bih voleo da čujem vaše komentare kao i dosad, a mi se vidimo u sledećoj epizodi Zločina i senki.